kino, to je bilo u mojoj glavi. Ja lupam, lupam i lupam i šlopam mi se razno da je pao gleti po svuda i... I shvatim da upravo mladim hidrat. I mislim si, pa nemoj, nije hidrat ništa kriv. I onda ja zagrlim hidrat. I skinem i svoj kaput i ogrnem hidrant. Ej, to njih samo jebe, a tebe voli. Šta tebe? Mene? Pa da, pa on njih samo jebe, a mene voli. I shvatim ja da sam ja posebna. Pa da. I odlučim se ja urediti za njega jer sam ja posebna. I vidim ja neku fontanu i odem ja do te fontane i tu neki mrtvi golub ja ga maknem i umivam se ja od fontani i radim kosu na razlijek onako kako on voli. I sjetim se da mi je rekao da mu kupim kutiju cigareta. A u fontani novčići. Skupljam ja novčiće i mislim si nečija sreća moja najveća. Skupljam novčiće i izlazim ja iz te fontane i hodam i skužim da me ljudi čudno gledaju. A šta je? Šta je? Znam ja kakvi ste vi. Vi ste taj svijet koji ga učinio grubim i oporim. Vi ste ga napravili poligamnim. A ne ja, a ne. Ja sam bolja od toga, ja sam puna ljubavi. Mislim, to sam ja mislila, nisam ja to rekla. I uzmem te novce i odem do prve trafike i skužim da nemam dovoljno ni za kutiju cigareta. Mislim si, kakva kutija? Pa kupit ću ja njemu cijelu šteku. I odem natrag do onoga puta i uzmem svoje novce i vratim se na trafiku i kažem ženi, dobar dan, molim vas šteku bijelog Malbora. Uzmem cigarete i vratim se doma, mokre glave, bosih nogu, ali puna srca. Ej, jesi mi kupila cigare? Kupila sam ti cijelu šteku. Ti si žena ovog života.